Išao sam do Pinka, donio sam mu drvenka kao poklon, slikali smo se, izgrvili smo Mitrovića pušiku! Znači kako je to izgledalo? Ja sam došao, stojim ispred Pinka, razumete ovako, hoću se slikam i sad ima ovdje linija koja kaže privatan posjet. Malo sutra kaže, nema jednog znaka, neću ovo držim, da me ne slikuju. Ja to zgazim, hoću da uđem i obezbeđenje kaže, nemoj, kao nemoj što da ulaziš, zabranjen ulaz. Ja kažem, važi respekt, ja ću stanem ispred da se slikam. Ti ako ti smeta da budeš u kadru, samo se skloni. On valjda kaže, okej, krene unazad i samo izlazi ovako iz Pinka. Neki Gedžijanović Jones, razumeš, dolazi. Šta je bio, pičko maša, glumiš ti? Šta se kurčiš, jeli? Ja stojim ovako, gledam ga, muta 200. I on mi prilazi, i dok prilazi priča, šta se kurčiš, bre? Šta je, bre, pičko mala, bre? Šta radiš ti, šta glumiš? I prilazi mi, i unosi mi se u facu, i ja kao, čemu prvi, on tup, glavu me čukne, i gurne me da izgleda kao da mi nije udario. Ja to kao, bure, želimo problem, ovo ono. I ja to bio fazono do jaja, lik me čuknuo, imamo na kamerama, z, razumeš? I odem odatle tako što zaši.